Evo, kao što smo i obećali, isto kao i naš prethodni gost, dosledno održimo naša obećanja i ispunjavamo ih. Upravo smo u studiju ugostili i Uroša Brkića. Uroše, dobro jutro i dobrodošao u našu emisiju. Ti si rođen 14. decembra, je li tako, 87. godine u Beogradu i uz oca Čedomira odrastao je i uz trke i uz trkačke automobile, a i sam si počeo profesionalno da se baviš autosportom, čini mi se 2004. godine, je li da, kada si imao samo 16. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Tako je, sve si tačno i lepo pročitala, tako da imam tu što da dodam, to je kratka biografija, jeste, da, uz oca sam odrastao na trkama i jednostavno to ušlo u krvi, zavolao sam trke i posle sam počeo da vozim 2004. Sve ostalo je istorija, da. Reci nam, u kakvom znaku je prošla ova 2022. godina? Šta ti se sve izdešavalo i šta ti je donelo? Pa za mene verovatno najuspešnija godina do sada. Vozio sam i ranije u inostranstvu, bio sam vicešampion centralne Evrope na kružnim endurance trkama 2015. i šampion Evropskog S kupa te godine, ali ove godine sam šampion centralne Evropske zone na brzkim autotrkama svojim Volkswagen Polom. Naporna je godina bila, krenuli smo u to onako malo, da kažem, hrabro i sa ne potpuno svim složenim kockicama, ali kako je godina odmicala i kako smo videli da imam šanse da budem među najboljima, jednostavno smo počeli da radimo o tome još snažnije i pratili dalje sezonu i eto, složilo se na kraju godine da sam prvi postao, evo sad na Beogradskoj avali prethodnog vikenda. Svaka čast. Čestitamo još jednom. Ali mnogi, ja kad sam upoznala tvog tatu Čedu, ja sam mislila da on čovjek ima benzin u krvi. A sad moram i tebe da pitam, da li se taj benzin genetski prenosi i da li je bilo logično da nastaviš njegovim putem, iako naravno gradiš svoju ličnu karijeru i pokušavaš da ostaviš neki svoj pečat, što uspešno i radiš i na svim autocestama? Pa ja ne znam da li je to genetski ili nije, ali mogu samo da vam pokušam da vam prenesem osjećaj. Još dok sam bio mali, to nekako bilo zanimljivo tu normalno da sam ja oko trkačkog auta, na trkama, u publici, u statu, i to je nekako logičan splet okolnosti bio. Nije tu ništa, nikakvo moranje, teranje ili ne znam šta. To se razvije tolika ljubav da jednostavno nije postojala opcija, se nečim drugim bavim. Gde se nalazi trenutno srpski automobilizam? Ok, znamo da je Formula 1 bila na ulicama grada maltene pre nekih mjesec dana, ako se ne varam. Šta se dešava sa šampionatima, šta se dešava sa trkama na Ušću, koje su uvek nekako pod znakom pitanja. Dakle, gde je sad srpski automobilizam? Pa, srpski automobilizam kao nacionalni šampionat Srbije je na nekim, recimo, da kažemo, kvalitetnim granama, zato što Ministarstvo sporta stvarno ulože dosta novca u budžet Saveza i grad je, kao i svake prethodne godine, podržao beogradske trke, što je jako važno za srpski automobilizam, jer kada se trke dešavaju u Beogradu, to je ipak posebna manifestacija odnosno na trke u ostalim gradovima, jer nije da zanemarujemo te trke. Publika tamo isto zaista voli autotrke i takva dešavanja, ali ovde jednostavno prirodno dođe najveći grad, najviše publike, dođe najviše takmičara i onda je jako važna tu podrška grada i saveza. Imali smo trku na Avali, sad imamo 5. novembra i 6. trku na Ušću i bez takvih trka ne vidi se dovoljno automobilizam. Za sad uspevamo u tome da održimo tako kvalitetne trke i mislim da možda, verovatno sam i siguran, fali omladine u kartingu. Karting je škola automobilizma i odatle kreću deca već sa 5-6 godina da voze i da se takmiče ozbiljno i mislim da na tom delu treba još da se radi da bi neko mogao da nasledi i da dođu neke nove generacije, da nasledi u autu kasnije kad pređe iz kartinga starije generacije, ali generalno mislim da je na jednom relativno visokom nivou, sa obzirom da, kako sam rekao, grad i ministarstvo dosta novca uložu. E sad, u svoju prvu sezonu vozio si u popularnoj Zastavi 850, je li tako? Jes. Da. I ta ste sezona završila juniorskom bronzanom medaljom. Jeste, da. Pa dobro, to je sad već davno 2004. Bilo je te godine, stekao sam uslov sa 16 godina da vozim, to je, ako potpišu roditelji, moguće je voziti 16 godina. I bez vozačke dozvole, naravno. I jednostavno, bilo je tu, te godine je brat vozio
juga, da ne vozim odmah sa bratom da budem konkurencija. Pustili su se voziti te godine popularne fiće. Sklopili smo tata, ja i brat nekog fiću za mene i tako, tu sam bio. I gde dobro, sad lepo, taj automobil? Gde automobil je u dvorištu, u garaže i čuvamo ga i to je moj prvi trkački automobil i imali smo ponude da ga prodamo više puta, ali nema šanse, ostaće, da. Stara ostaće ljubav, zaborava nema. Ali dobro, danas u svojoj vitrini pretpostavljamo da skupljaš sve pehare koje si dobio. Ima mnogo pehara i za prva, druga, treća mesta i na evropskim i na nacionalnim prvenstvima. Vi nekoliko puta si bio i vice šampiona, nekoliko puta titula za treće mesto šampiona Evrope. Dakle, nisu male stvari, ali nekako sam taj sport, kako god, odnosno autotrke, mislim da nisu dovoljno promovisane. Da li bi ti voleo da imaš nekog svog mladog naslednika kog ćeš da obučiš, da mu pokažeš i da ga provedeš kroz sve ono što u stvari jeste čar trke? A za sad, konkretno ja da radim sa nekim mlađim takmičarom, ne radim, ali me mlađe kolege često uvažavaju i pitaju za mišljenje, kako da naštele automobil, kako se vozi, koja staza, koliko da pumpaju gume, to je jako važno, pneumatici su jako bitan deo na trkačkom automobilu, tako da volim da im prenesem znanje koje imam, želim svakome da pomognem i vidim se u nekom trenutku karijere da imam nekog mlađeg takmičara kog ću obučavati, ali za sad je to više na nekoj komunikaciji između mene i aktivnih takmičara koji traže savet starijeg i iskusnijeg. Rekao si da je sljedeća trka na Ušvi, je li tako? Da. I to je već... Tradicionalno. Da, to je već neko hladnije doba, tako sigurno će biti jako izazovno zbog prijanja pneumatika na hladnoj podlozi. Da li je to bio plan da se ova trka izveze u ovom delu godine ili se desilo nešto neočekivano? Nažalost ne. Prvi termin je bio, čini mi se, 2. oktobar. Međutim, zbog, sad, ako mogu tako da kažem, malo kašnjenja u gradu sa postavkom nove vlasti i svega ostalog, onda su se ti planovi odložili. I hvala gradu na tome što smo izašli u susret da ipak imamo termin 5. novembra. I zbog toga je ovo ispalo ovako kasno i zbog toga je ovo završna trka u sezoni. Da, pneumatici su potencijalni problem. Vozili smo i ranije u hladnim uslovima, trke se u nekim zemljama vozi po snegu, ali to su namenski pneumatici, nisu za suvi asfalt po hladnom vremenu. Tako da mislim da će takmičari biti spremni na to i znaće da će malo hladnija temperatura biti na asfaltu i za to postoje malo mekše gume i ne vidim to kao neki problem. Možda će vremena na samoj stazi koju smo pravili prethodne godine u odnosu na ovu biti malo sporija zbog toga što će biti malo lošije prijavljanje, ali ne toliko lošije kako možda neki običan gledalac zamišlja da je to nebezbedno. Ne, to su bezbedni pneumatici koji se koriste za malo hladnije staze. Divno, znači očekujemo veliki broj naših sugrađana kao možda i onaj, možda i duplo nego što je bio na Trgu Republike kada je bio Red Bull. Naravno da, i pozivamo ih ovom prilikom sve da dođu i da nam se pridruže da gledaju i učestvuju sa nama u tom dešavanju. Sjajno. E sad, kad si već tu, kad smo prešli preko svih ovih skorašnjih trka, ali nekih budućih planova, da pomenemo i trku koja je bila u Italiji, odnosno brdska trka 2. oktobra, Castel del Monte, je li tako? I ta trka se bodovala za Fiat Central na evropski, u stvari, šampionat i na tim autotrkama si isto postigao neverovatan uspeh. Dobro, tu je već bila završnica sezone za mene u Fiat Central na šampionatu. Završio sam trku kao drugi, prvi put sam vozio sve staze ove godine i tu trku sam vozio prvi put. Na brdskim trkama je specifično to da vi nemate suvozača u odnosu na rejali, nema ko da vam čita kad koja krivina dolazi, da vam kaže kako se prolazi ta krivina, kojom brzinom i tako dalje. I brdske trke, da li imaju 3 km ili 30 km, moraju se naučiti na pamet. Vozač to mora zna kao pesmicu kad koja krivina dolazi i kako se koja krivina prolazi. Tako da, ja sam stigao u Italiju u četvrtak kasno uveče, imao sam petak da naučim stazu. U subotu sve to probam na trenzima i u nedelju sam završio trku kao drugi u klasi i stvarno sam zadovoljan i planiram da kod dogodine budem vozio taj šampionat i te staze. Biće mi mnogo lakše jer sada sve te staze poznajem i moću da budem još brži. Kada smo već kod narednih, to je kada već pričamo o narednoj godini, šta te očekuje sljedeće godine i kakvi su planovi tvoji i profesionalni, naravno? Za sad ono što mogu da kažem, pošto još uvijek pregovaramo sa klubom, sponzorima i svima ostalima koji se mnogo pitaju u našem sportu, pošto je to tehnički sport i jako skup i zahtevan po tom pitanju, mogu da kažem da pokušavamo da
uradimo nešto što niko u Srbiji do sad nije ozbiljno radio i mislim da smo na dobrom putu. I za sad su to za mene, bar i za ljude koji su u timu, veliki planovi. Planiramo da to ostane sigurno na nivou centralno-evropske zone, a možda i nekom višem, to ćemo još vidjeti u skladu sa budžetom. Fantastično, ali u svakom slučaju borba je neprestana, kraja nema. Da li voziš nekad ovako privatno na karting tu kod aerodroma ili ipak čuvaš sve svoje sposobnosti za trenutak kada to treba da pokažeš? Pa i jako retko, eventualno kad imam neke baš mlade ljude koji vole, znači neku decu koja vole karting, pa bi da probaju, podajem da im pokažem. Inače, ja za svoju dušu ne idem na karting. Mi toliko testiramo tokom godine i toliko vozimo da nama je stvarno vožnje. Imamo dovoljno u automobilu i kilometara, a, kažem, karting vidim kroz zabavu samo sa nekom decom koje su možda potencijalni budući vozači, pa želim da im pokažem i pomognem, tako da u tim slučajima posećujem zbog vožnje auto, komerci ili aduhuju i tako. Da li se nekad osjećaš kada se voziš po gradu da ostali sugrađani voze trke na ulicama od nervoze i kakav je to i pogled što se tiče samog saobraćaja? Da li te iznenađuje ritam i tempo samog saobraćaja, to recimo u Beogradu kad smo već kod trka? Pa mislim da u odnosu na pre 10-15 godina Agencija za bezbednost saobraćaja uradila veliki posao. Mislim da razne kampanje koje su radili su uticale dosta na sugrađane i na vozače da se smire, da više poštuju propise, naravno i tadašnji novi zakon o saobraćaju koji je stupio na snagu, koji je bio bitno strožiji, kao i kamera i sve ostalo što su primenili. I mislim da to ide u dobrom pravcu što se tiče bezbednosti saobraćaja. Naravno, još uvek postoje vozači koji to ne poštuju i koji ne vide da ugrožavaju time sebi i drugi učesnike u saobraćaju, ali sve je manji broj, osjeća se razlika, sve statistike govore da to napreduje u dobrom pravcu. I naravno da viđam vozače i sugrađane koji pokušavaju da se trkaju po gradu, ali... To je pre svega vrlo nebezbedno, da se odmah razumemo. Tako je. I za same vozače, ali i za sve druge učesnike u saobraćaju. Mislim da je to jako neodgovorno i mislim da bi stvarno trebalo, evo, da iskoristimo ovu priliku, da apelujemo na sve, da smanje brzinu, da grad nije trkačka staza i da to što je ograničenje 50 je sasvim sa razlogom, da nigde neće brže stići ako budu divljali. Svakako će im se zatvoriti jedan semafor, bit će im crveno i onda će čekati i džabe su mogli samo nekoga da ugroze, ali u stvari, evo sad sam se usplahirala kad pomenješ trke u gradu, ne, molim te, meni je to... Gotovo, adrenalin kod krune, to je jako zapaljivo. Meni je to, ne mogu to da shvatim. Ali, da se vratimo, kada se organizuje jednom godišnje novinarska trka na Beogradskom sajmu na parkingu, ja sam bila u pripremi prošlog puta, vrlo sam se neslavno provela, evo, podelit ćemo zajedno našim gledalcima iskustvo. Došla sam sa, naravno, ekipom Happy televizije da mi snimimo to i da uzmemo od Čede izjavu, da najavimo trku u kojoj sam trebala da budem i učesnik jedan dan posle. Jovane, i sad slušaj šta se dalje desilo. Ja imam čak taj snimak, ali mislim da bih se previše izblamirala ako bi mi to pustili na nacionalnoj frekvenciji, te mi to nećemo uraditi. Zato ćemo ga pustiti na društvenim mrežama i na YouTube-u, da? Ono što je bio moj problem jeste da, ja se ne sjećam, ko me vozio tada? To je isto bio Jugoel, da. Milan Nikolić, popularni takmičar, naš mladi automobilist. Milan me vozio i pošto evo možete da vidite i na našem LED ekranu da ovi trkački automobili imaju samo sedište za vozača, ali tako? A na mestu suvozača bili su roll barovi, to se tako zove, u stvari šipke bez sedišta. Evo vidite da ovde na urušavam automobilu ima samo mesta za njega. Ja sam bez problema i bez razmišljanja uopšte sela na taj roll bar. Mihajlo me okrenuo pod ručnom jednom, drugi put, dok je on provozao tu stazu. Ja sam iz auta izašla pocepana u potpunosti. U modricama. U modricama. Znači, nisam do televizije, nisam mogla da sedim u kolima. Pocepale su mi se farmerke, pocepala sam duks. I dan danas imam ožiljak na leđima kao da me neko tukao. Tako da budite savesni i odgovorni, nemojte praviti gluposti, vozite se samo isključivo kada je to bezbedno, ali ono što je to opet moram da priznam, da sam tek tada u potpunosti mogla da te razumem i zašto to budi toliki i adrenalin i užitak i ta neizvesnost šta će da bude. Mislim, ne možeš ti znati koje ćeš mesto osvojiti, ali tako, iako se uvijek nadaš najboljom. Ali ono što me u stvari zanima jeste kako prevaziđeš taj strah. Mislim, ne znam, svaka čast ako ne postoji,
ali mislim da bi ono, bar jedan promil sumnje, čekaj, uspori, daj da, naš, da preživim, pa pobedit ću kad tad. Kažu da ako se ljudi ne trkaju, trkači, automobilisti, vozači motocikla, da bi bili narkomani zbog silnog tog adrenalina koji pa osjeća. Ima istina. Želeo bih samo da dodam da to što si ti radila sa Milom je bilo na zatvorenoj stazi u bezbednim saobraćajima, što ima, nije bilo saobraćaja. Da, tako se to desilo. Da. Tako da dok nije takmičar u potpunoj opremi, to je nedovoljno bezbedno. To što si rekao, Jovane, jeste, to je tačno. Ja mislim lično da bi mi, nažalost, bili u krizi. Da, jer mi u neku ruku jesmo neka vrsta zavisnika adrenalinskih i ja recimo kada odem da gledam neku trku, imam taj osjećaj kako bi sad ceo trkački auto ja provozao, iako uopšte nije u planu tu trku da vozim, nije moje prvenstvo, nije, ali teško mi je da gledam jednostavno. Tako da to jeste neka vrsta kriziranja, jeste neka vrsta zavisnosti i stvarno video sam mnoge takmičare, starije kolege koji kad su prestali da voze su na brzinu osedeli i tako dalje. Eto, to je onako jedan meni podatak koji sam zapazio. Znači za neke je to čak i eliksir mladosti, ili tako? Ali ne, stvarno utiče na psihu, bez šale. A čekaj, a gde vežbaš? Mi, nažalost, za razliku od Zvezde i Partizana, nemamo svoj stadion, to je autodrom u Srbiji i to je veliki problem. Radi se na tom problemu, kako čujem intenzivno, pokušavaju vlasti to da reše na neki način, da se to sagradi i napravi, ali mi vežbamo konkretno na brzkim trkama na samoj stazi sa putničkim automobilom u saobraćaju. To je bezbedna vožnja, tako učimo stazu, a imamo pre svake trke treninge, subotnje, gde se meri vreme, gde čovjek može da proba svoj automobil i da vidi kako se osjeća u automobilu i može da predvidi kakav će mu biti otprilike plasma na trci ili koliko je kvalitetan tog dana i ima vremena od subote na nedelju da doradi svoj automobil ili eventualno da koriguje u svojoj glavi neke stvari koje treba popraviti na stazi za nedelju. Tako da to su nam treninzi. Nekako je poznata praksa da sportovi u kojima smo vrhunski šampioni, kao na primjer vaterpolo, atletici da ne pričamo, manjka tih stvari. Evo za kraj, ako bi došlo do gradnje bilo koje staze, koja dužina staze u Srbiji bila zadovoljavajuća za neke svetske potrebe? Kružna, jel? Da, kružna, evo da kažem. Fali nam staza za kružne trke, tako je. Neki minimalni standard je oko 2-2,5 km, to je standard u celom svetu. 2-2,5 km i to su široke piste po 10 metara minimalno i radi se na tom problemu, kao što sam rekao, pokušavaju vlasti da reši taj problem i nadam se da smo blizu rešenja i da ćemo kroz naredne godine imati taj problem rešen. Pokušavali su više puta i 90-ih i 2000-ih na razne načine razne vlasti to da reše, ali nikad nije došlo do konkretne realizacije. Mislim da sada ima šanse da se to realizuje i da kroz neku godinu ćemo moći i mi da testiramo kao i svi ostali za okruženje, pošto talenta ne manjka. Imamo dovoljno kvalitete takmičara, vozio sam inostranstvo i kod nas i sa našim takmičarima, sa takmičarima stranim. Mislim da kad bi bila još malo veća podrška, da bi moglo još mnogo više ljudi da izađe u Evropu i da pobeđuje na tim stazama iz zemlje Srbije. Nadamo se da ćemo uskoro dočekati i tu kružnu stazu u Srbiji, da ćemo imati prilike i da se provozamo, odnosno da nas ti provozaš i da to sve naše kamere i zabeleže. I hvala ti što si bio naš gost u jutarnjem programu.